Klenčić ko znao da. Samo zna da sam dao kontru da sam mi promašio usta, tako mi delo. Sad ćemo da vidimo. Nije. Uzim ovak lešta, znaš? Što je? Ne znam, on se mi dobio. Samo da je ne povredi, znaš? Dobila je gore. Ja, ok, evo. Uspeo. Opa, hod repić. Žao mi je malo pregovarilo. Ali nema veze, ozirit ću. Ćao, ljubav. Opa! Hvala. Jedan je pandar. Zvorničko jezero.